svaka čast. Čekaj drugi da rade. Dobro, drugi. Dobro je. Dobar dan svima, hvala vam što ste došli na konferenciju za štampu Teniskog saveza Srbije. Razlog je, nadam se, poznat. Izvanredni rezultati ovih devojaka u proteklih 10 dana na ekipnom evropskom prvenstvu do 16 godina za devojke, a takođe i izvanredan min rezultat na pojedinačnom prvenstvu Evrope do 16 godina. Ovo su rezultati koje nemamo baš prilike da imamo tako često. Samo da napomenem, do sada smo imali samo tri pojedinačna prvaka Evrope. Mija je četvrta, a drugo mesto u Evropi ekipno je možda šesto ili sedmo od kad je Srbija, da kažemo, samostalna zemlja. Tako da se ovde radi o stvarno izuzetnoj generaciji devojčica. I to da isto napomenem, one se nalaze u tri različita godišta. Lana je 14-godišnjakinja, Teodora je 15-godišnjakinja, a Mija je 16-godišnjakinja. Znači, to je generacija koja će u buduće moći da ostvaruje vrhunske rezultate i očekujemo ne samo u juniorskoj, već i u seniorskoj kategoriji da ne baš brzo, ali za koju godinu budu članovi našeg Fed Cup tima. Sad bih hteo prvo da ih predstavim. Slobodan Ranković, naš selektor do 16 godina. Do mene je Lana Virc, Mija Ristić i Teodora Kostović. Tako da prvo bih njima dao reč da oni kažu šta, kakvi su im utisci, kakvi su im utisci sa ovih takmičenja. A posle toga svako od vas naravno može da postavi pitanje, a na kraju možete i pojedinačne izjave. Počeo bih sa Slobicom, pa ćeš onda ti, Lana. Joj. Dobar dan svima. Ranković Slobodan, selektor naše reprezentacije do 16 godina, devojke. Svakako sam ponosan na ovaj rezultat, jer ovo je jedan veliki, veliki uspeh za Srbiju i za našu reprezentaciju, jer kao što je Dušan rekao, mi, ajde kažem, u ekipnom prvenstvu, mi od 77. godine nismo imali nikoga u finalu, tako da smo mi sad prva reprezentacija koja je ušla u finale evropskog prvenstva. A svakako, Mija Ristić, koja je sada evropski šampion do 16 godina, ona je napravila jedan ogroman uspeh, a svi znate ko osvoji evropsko prvenstvo do 16 godina, on je vrlo brzo, posle 2-3 godine, završava na ovim velikim turnirima, Grand Slamovima i tako dalje. Da ne pominjem sad, mislim, mogu i da pomenem ko je sve osvajao evropska prvenstva do 16 godina, a to su Justine Nan, Simona Halep, ne znam, naša Olga je osvojila pre 2016. Evo sad Mija Ristić, tako da to je jedan ogroman uspeh. Evo da kažem sad ova Ribakina, devojka koja je osvojila Wimbledon, to je bilo pre par godina, tako da ogroman uspeh i na pojedinačnom, a i na ekipnom delu, taj Juniors Fed Cup, gde su prikazali sjajne mečeve. Mi igramo 20 dana za redom, to je mnogo teško prvenstvo. Znači, mi smo počeli pre 3 nedelje. Na pojedinačnom prvenstvu Prerovu Mija je igrala 6 mečeva, finale je igrala svoj najbolji meč, gde je pobedila koleginicu iz Španije. Teodora je igrala 3. kolo i onda smo posle toga smo krenuli na Juniors Fed Cup bez dana pauze. Znači, u jednom otišli smo u Rumuniju gde se prvo igraju kvalifikacije evropskog prvenstva. 32 zemlje su podeljene u
po 8 zemalja ide po grupama u 4 grupe. Prvaci idu prvi i drugi, svake grupe ide među prvih 8. Tako da u tom sistemu mi smo bili prvi u grupi u Rumuniji, pobedili smo Holandiju sa 2-1 i kao prvi u grupi bili smo nosioci među prvih 8 u sledećoj fazi takmičenja, gde smo pobedili Grčku, Nemačku, posle velikog preokreta. Znači imali smo, na primjer, Teodora je igrala meč gde je gubila 6-2, 5-0 i to je jedan fantastičan preokret koji se jako retko dešava, mislim, ako neko prati sport. Mislim, 6-2, 5-0 u tenisu preokrenuti je veliki uspeh. Tako da smo i njih dobili 2-0. I na kraju Češka, ajde kažem, bio je izuzetno težak meč, pravo finale, gde smo igrali smo 1-1 posle singlova, Teodora je dobila Smekalovu, mi je izgubila, i onda smo u dublu imali izuzetno težak meč, 6-1, 5-5, tu se vagalo, imali smo i sudije, imali smo svašta, imali smo njihovu publiku, tako da nije bilo lako kod njih baš, ali dali smo sve od sebe, igrali smo koliko smo mogli, tako da svakako sam zadovoljan finalom, ogroman rezultat, sledeći put će bude i bolje, osvojit ćemo mi to, tako da nema problema. Ove devojke sada idu dalje, mi sad idemo na svetsko prvenstvo, kvalifikovali smo se od 1. do 6. novembra u Antaliji, tu su 16 zemalja sveta, i sa svih kontinenata, znači imamo po četiri su zemlje, imamo Afriku, imamo ovamo Južna Amerika, Amerika, Azija i mi sa Evropom, znači činimo 16 zemalja, tako da, eto, to je to, borit ćemo se tamo, idemo na najbolji rezultat, ali naravno kolo po kolo, kao što smo i ovo radili, tako da, eto, svakako, to je to. Devojke, bravo, čestitam još jednom. Veliki uspeh. Svaka čast. Lana, idemo po starosti. Lana, Teodora, pa... Ne znam što je, kaže, molim te, Teodora, molim te. Dobro, ja prvo, pre svega, hoću da čestitam Miji koja je osvojila evropsko prvenstvo. I mnogo sam zadovoljna s uspehom kojim smo napravili. Veliko iskustvo, igrali smo kroz kvalifikacije, bili smo, prvo kolo smo bili slobodni, odigrali smo, tj. Ja sam odigrala svih pet mečeva za redom sam u nizu dobila, uz neke preokrete kao što je trener rekao. Uspela sam da izvučem taj jedan od, tako reći, najbitnijih mečeva, gde smo ušli smo u finale. I u finalu malo nam je falilo, ali sve u svemu jako lepo iskustvo i sad se pripremamo za svetsko i nadam se da će nam biti lepo. I da ćemo ostvariti isto dobar uspeh kao što smo do sada i da ćemo nastaviti. Sada je Lana ili... Lana. Dobar dan, jako sam srećena što sam imala priliku da igram za reprezentaciju Srbije. Žela bih da čestitam mi na osvojenom pojedinačnom prvenstvu. Teodora i ona su super odigrale mečeve. Malo im falilo sreće i snage u dublu, ali to je to. Dobar dan. Pre svega, jako mi je drago što igram za reprezentaciju Srbije i što predajem reprezentaciju Srbije do 16 godina. Ja sam, znači, iz Srbije za prevaru u Češku na pojedinačno evropsko prvenstvo. Krenula sa vizijom u glavi da ću osvojiti to prvenstvo i da ću doneti zlatnu medalju i ovaj pehar Srbiji. Ja tu sam igrala 6 mečeva i nijedan set nisam izgubila. Jako sam ponosna na sebe i zadovoljna. Iz meča u meč sam dizala formu, igrala sve bolje i bolje. U finalu sam odigrala najbolji meč, kao što je trener rekao, protiv
Španjolke od koje sam zadnjih puta izgubila i sada sam znala kako treba da odigram protiv nje da bi je pobedila. Jako sam dobro odigrala taj meč i jako sam ponosna na sebe. Želim da se zahvalim mom treneru Vladimiru Jovanoviću i teniskom klubu Setnetu, mom prvom treneru Bosiki Kostić iz Bora, Teniskom savezu Srbije, mom timu Srbiji i naravno mojoj porodici, mami, tati i bratu Mijetu, bez kojih ovo ne bi bilo moguće, ne bi imalo ovo zlato ovde, da oni nisu bili sa mnom. Hvala. E sad, ako neko od vas ima neko pitanje, izvolite. Ništa, evo da počnemo sa tih 20 dana. Ja sam selektor, već 10 godina vodim reprezentaciju do 16 godina, tako da mnogo malo toga može da nas iznenadi, jer svašta nam se izdešavalo na svim tim prvenstvima. Počeo od smeštaja, hrane, svega. Znači, sve to može da smeta. Mislim, uvek ti neki sporedne stvari mogu da smetaju da ne odigraju deca dobro meč. Tako da, najvažnije je po meni atmosfera u timu i kako se one osjećaju pre svega. A posle dolazi sve ono, ako je nešto teško, mi ćemo se izboriti sa tim. Ili kao, na primjer, ne znam, Prerov je bila loša hrana, vrućina, nismo mogli da spavamo, ne znam, u Rumuniji smo spavali u školi, tako da, sve je to normalno, mislim. A onda smo išli u hotel 5 zvezdica, na završno prvenstvo. Tako da, sve to mora se izdrži. Najvažnije je da smo mi radili za tih 20 dana konstantno. Znači, mi smo bili u punom treningu od prvog dana. Trenirali smo dosta pre podne, imali smo meč, pa drugi meč, pa smo trenirali popodne i tako smo 20 dana bez prestanka radili i to je dovelo do rezultata. Ali ne samo to, nego ta deca su i došla spremna, mislim, za to. Tako da, ovom prilikom da se zahvalim i trenerima koji su mi dali spremnu decu, mislim, za takvo neko prvenstvo, da ih vodim. Evo, mi trener Vlada Jovanović, hvala Teodorinom treneru isto i Laninom treneru, hvala. Tako da, eto to. A šta ste mi pitali, za rezultat? Pa to je jednostavno bilo tako, nisam ja sad nešto tu nešto specijalno rekao, nego Teodora je to uradila, bilo je 5-0, odigrala je 2 gema dobro, na 5-2 vidim ja Nemica već nešto se menja, na 5-3 vidim da je u panici, kreće da greši, trener počinje mnogo da priča, tako da ono, sve više i više i na 5-5, tako da je Teodora to uradila, ajde, uz moju možda malu taktičku pomoć i mislim svaka čast, to je nevjerojatan meč. Gledati takav meč, mislim da ti se desi to možda jednom, dva puta u životu. Takav preokret. Tako da, eto, to je to. Pa ja sam očekivala, ja sam se borila do kraja kao što se uvek borim, svaki meč. Mislim, verovala sam u sebe, svaki poen sam se borila, nisam dala tako lako, ipak sam se setila. Samo sam se setila zbog čega igram tenis i zašto to radim i zato što to volim. I prosto jednostavno, nekako sam, čak mislim i njoj sam ušla u glavu time koliko sam se bodrila, podržavala sebe. Također moram se zahvaliti Milani koje su me podržavale ceo meč. Bilo je okej. Nije mi bilo ovo prvi put da se desilo. Desilo se čak i meč posle sa Čehinjom. Gubila sam prvi set 3-0, pa sam preokrenula na 6-4 i drugi set isto sam gubila 5-3, pa sam preokrenula opet na 7-6.
Ali mislim da sam to kroz jedno iskustvo. Imala sam i ranije takvih mečeva, tako da je okej. Tako je, tako je. Ona počinje od kraja. Da, da je da pusti da se ponadaju malo. Kapu sad tipo i dođe ti gledati meč. Ko će ti? Ne znam kako biti. Da, okej. Pa sada sa sledeće nedelje će biti turnir u Vrnjačkoj Banji, profesionalni turnir 25.000. I nadam se da ću dobiti wild kartu od Teniskog saveza Srbije za glavni turnir i da ću odigrati taj turnir i da ću odigrati najbolji tenis. Takođe će biti u Vrnjačkoj Banji 60.000 profesionalni turnir i nadam se da ću i tada odigrati odlično. Da. Da, pa na pojedinačnom evropskom prvenstvu bilo je 6 meča, kao što sam već malo pre rekla, i sva 6 meča sam odigrala odlično, bez izgubljenog seta. Onda na ekipnom... pa da, ja očekivala sam, verovala sam u sebe da svaki meč mogu pobediti lako i da ću ga odigrati kako treba. I... svaki meč sam ušla sa time da ću pobediti, ali već, znači, posle 10 pobjeda, već u 11. meču već mi je stigao umor. Jednostavno, to nisu bili moji udarci, niti moja igra, ali svakako ja sam prezadovoljna, zato što sam odigrala 10 meča besprekorno. Što? Ja sam igrala finale državnog do 14 godina i finale državnog do 16, što sam igrala protiv Teodore. To mi je bilo jako lepo iskustvo, jako sam zadovoljna sa tim uspehom. Do 14 godina nisam išla za reprezentaciju, ali do 16 sam išla i jako sam srećna zbog toga. Može. Pa ja sam već dugo igram za reprezentaciju Srbije. Igrala sam do 12, zimsko i letnje. Tu sam igrala sam 2 put finale i koliko se sećam, tu idu samo prve 2 zasigurno za reprezentaciju i onda za 3. tablu mislim da se održava neki meč. Onda sam do 14 sam... osvojila sam zimsko prvenstvo i tad trebao je da bude Winter Cup, ali je bio odložen zbog korone. Posle toga je bilo letnje državno, tu sam mislim odigrala sam polufinale, ali tu sam opet igrala za reprezentaciju. Igrali smo Summer Cup, nismo se baš dobro proslavili, ali dobro. I onda sam osvojila ove godine državno prvenstvo do 16, zimsko i letnje. Da, i opet na zimsko kad smo trebali da idemo, opet nije bilo zato što zbog korone. Ali evo sad na letnjem sam igrala i bilo jako lepo iskustvo. I jako je lepo iskustvo kroz te sve mečeve kad sam igrala sa svakom devojčicom iz Srbije. Zato što imam neke mečeve koje sam igrala u inostranstvu, odmah se setim, prepoznam igru kakva je, zato što ima dosta naših devojčica koji igra različiti tenis i to je, mislim, super iskustvo. Ja isto već dugo igram za reprezentaciju. Prvo sam osvojila državno prvenstvo do 10 godina, zatim sam osvojila državno prvenstvo do 12 godina i tada smo išli sa reprezentacijom 12 godina. Bili smo prvi u grupi tada i onda smo otišli na evropsko prvenstvo gde smo osvojili 7. mesto. Zatim sam osvojila državno prvenstvo do 14 godina, tada smo isto išli sa reprezentacijom gde smo bili prvi u grupi. Na evropsko prvenstvo smo osvojili 5. mesto gde smo se plasirali na svjetsko prvenstvo i na svjetskom prvenstvu smo osvojili 8. mesto gde je učestvovalo 32 države i prošle godine sam isto osvojila državno do 16 godina.
Ja najviše volim stil od Rodžera Federera, zato što on igra brzi tenis, dosta ide na mrežu i to mi se više sviđa, ali isto volim Novaka Đokovića, jer iz Srbije je i on isto fantastično igra i to je to. A u ženskoj konkurenciji najviše volim Serenu Williams. Pa moj idol je Novak Đoković. Također jako mi se sviđa njegova igra i kada porastem verujem u sebe da će postati prvi reket sveta baš kao i on, da će osvojiti sva četiri Grand Slema i da će osvojiti olimpijadu. I također jedva čekam da nastupam za seniorsku reprezentaciju Billie Jean King Hoop. Ako što se tiče ženskih igrača, idol mi je Steffi Graf. Pa ja iskreno nemam nikakvu želju da igram kao neko, trudim se uvek da gradim svoju igru, da bude jedinstvena, ali naravno podržavam Noleta od muških tenisera, a od ženskih nekako mi je idol ili Serena, mogu da svrstam Serenu, Mariju Šarapovu zato što su agresivne, bore se naravno do kraja, a također Steffi Graf zato što ima dosta Grand Slamova, ali mislim da Serena ima više, ima 23. Ali ništa, mislim, to je svakako, u svakom slučaju, to je meni sve konkurencija u budućnosti, to su njihovi postignuti rekordi koje treba da prestignem, tako da ću se potruditi. Ako ništa drugo, imamo samo pouzdanje, što je jako dobro. Ako, jel imate još nešto? Ako nemate da završimo, ne da će vam biti domaćica u narednih par sati, tako da drago mi je da smo se videli i nadam se da će biti još prilike i u buduće za to. Hvala. To je to.